vjerojatno malo broj, pošto nas je više vjerojatno bilo teško diskutovati u etici. Ovaj, čuveno pitanje, zanima me koliko ljudi se ovaj, izjašnjava kao dizajner ovdje. Ajmo ručice, može da vidim. Šta je, pola dizajnera sam? Pa da. A dobro, ti si developer više. Zašto sam pitao to? Ali zašto sam pitao to? Ovaj, ljudi koji su dizajneri, vjerojatno lakše prepoznaju u dizajnu neke manipulativne tehnike ovaj, koje se koriste, ne bi se privukla pažnja, ne bi li čovjek kliknuo negdje ili šta već. Ovaj, i sad, ne znam zapravo ni koliko se pričalo o ovom dobroj branju, mislim da nije, nije ima jedno predavanje to temu u Nišu. Ovdje ne znam da ste prisutovali nekoj diskusiji na sličnu temu etike u dizajnu. Da? Ne? Ne? Dobro. Je li neko čuo za knjigu Hooked? Ok. Znači, generalno znamo o čemu pričamo. Ovaj. Pa ništa, znači etika je onaj deo ovaj, dizajna koji se tiče toga šta je, da kažem, šta je granica između dobrog i lošeg dizajna, šta je, da kažem, ok, šta nije, šta je prosto ovaj, dizajn koji pokušava samo da iskoristi korisnika, ovaj, a šta je dizajn koji, da kažem, razmišlja i o tome da biznis bude on, u vinu, a i da i korisnik ovaj, ima nešto. Ili samo da biznis bude u vinu, a korisnik u kanalu. Da, i korisnik u kanalu. Tako da evo, ovaj, Mika će da otvori tu temu. Pa ćemo da vidimo, ja bih volao baš da se ova diskusija onako ovaj, raspalom se interesom. Šta vi mislite, kakve su vam iskustva i prosto ovaj, možda u kom pravcu vidite da svet ide što se tiče ovoga i šta je vaše mišljenje. Važi? Dobro. Hvala. Hvala, momče. Dobar dan svima. Milovan Jovicic, ja sam organizator Practical UX Meetup grupe. Zajedno sa Bojanom i Bojanom. Bojan Đuričić, Bojan Jončić. To je trio koji nastupa u ime Practical UX grupe. Ove, u principu, tu smo da malo skrenemo pažnju na neke fundamentalne stvari po pitanju dizajna. A iako se grupa zove Practical UX, možda bi ovaj meetup možda bolje bi bilo bolje da se zove Fundamental UX, zato što po meni za UX, user experience, je nešto što je dizajn, glavna stvar je u stvari etika i taj neki, nazvao sam ga tajni sastojak, u stvari možda je glavni sastojak za dizajn. Mi smo se ranije malo više bavili ovaj, ovim grupnim dešavanjima i malo nekim diskusijama koje se tiču dizajna. Ovaj, u posljednje vrijeme se bavimo ovaj, nekim češćim, a manjim dešavanjima kada je u pitanju Practical UX grupa, a radi se o tome da se dvonedeljno sastajemo u, vidjet ćete na Practical UX sajtu, na Meetup grupi, sastajemo se i diskutujemo tuđe dizajne, odnosno neko, kada neko donese neki dizajn, pa onda malo komentarišemo, malo diskutujemo, malo kritikujemo čak. I ovaj, to je neka forma kojom se sada bavimo, a povremeno radimo i ovakve vrste dešavanja. I danas ću se truditi da budem što kraći, iako je prezentacija po meni možda i opširnija nego što bih hteo. Trudit ću se da budem što kraći, odnosno da što više vas uvučem u neku diskusiju, neka pitanja koja se tiču ove mnogo bitne teme i trudit ću se da nekako možda se reći i naivno ovaj, neke stvari ne adresiram, a neke stvari adresiram koje su meni, čini mi se, važne. Namjerno zato što je etika jedna neiscrpna tema i znam da ovdje bar 10 ljudi ima mnogo toga više da kažem nego što ja imam da kažem, ali ja sam onako provokator i hoću da kažem nešto što ja mislim, a nadam se da će neki ljudi mene prekidati ovde pitanjima i razumnim nekim temama za diskusiju koja, kao što je rekao Bojan, koja će se rasplamsati nekako van dometa i ovog događaja. Mislim, mogu još prekinuti? Kako da ne? Se radi neka za kockarnicu?
Ja sam radio nekad za kockarnicu, kao dizajner ne. Da, kao dizajner ne. Kao dizajner ne, ali kao kockar da. I kao muzičar da. Za otvaranje ove diskusije zanimljivo je bilo da predstavim dva predmeta koja su na izgled, ako možemo diskutujemo, oba su lepa. Imaju te neke estetske predispozicije da budu dopadljive za oko. S leve strane, zna neko ko je, šta je ovo s leve strane? Osim tebe. I osim tu još par. Čajnik. Čajnik, ali kakav čajnik? Mislim, imam posebne vrste čajnik. Ovo je takozvani čajnik za mazohiste, jer kad sipate čajnik, onda sipate prema sebi. A čaj je vruć i onda sipate sebi u ruku. Ovaj čajnik je na naslovnoj strani jednog osnovnog dela Dona Normana. Pre 25 godina napisao knjigu o dizajnu, koja je i dalje danas udžbenik za dizajn. To je knjiga dizajn, kako je ime, Design for Everyday Things, jel' tako? S desne strane je violina. I ona je isto dopaljiva za oko. I oba predmeta su pre svega napravljena, ako gledamo tri slova dizajna, kako ja gledam dizajn, jedno je da bude funkcionalno, drugo da bude lako za korišćenje, a treće je da bude estetski lepo. Dizajn čajnika, funkcionalno, jel, možete sipati čaj, sipate sebi na ruku, nije važno, ipak sipate čaj. Lak za korišćenje, pa i nije baš, a estetski lep, jeste lep. E sad violinu, kako gledamo, ona je funkcionalna, jel, proizvodi jako dobar ton, već nekih 500 godina. Igram slučaja, znam, zato što sam ja violinista. Da li je laka za korišćenje? Pa nije. Nije laka za korišćenje, jer svim violinistima koji sviraju preko 10 godina izaziva trajno oštećenje na muskulaturi. A da li je lepa? Pa jeste. E sad, pitanje je etičkog cilja nekog ko je napravio ova dva predmeta. Dva različita su dizajnjera. Jedan dizajnjer je Italijan i drugi je Italijan u jednom slučaju. Ali ovaj prvi Italijan koji je malo kasnije rođen od Guarnerija, koji ih i u 600 i neke godine napravio violinu. Ideja ovog dizajnera 20. veka je da napravi provokaciju i da navede na razmišljanje korisnika ovog predmeta koji je estetski lep, ali zapravo etički nije dizajniran kako treba. Odnosno, nije dizajniran za funkcionalnost, nije dizajniran za ne podrazumeva neku osnovu dizajna koja je, kada govorimo, opet se vratim na te temelje dizajna, funkcionalno, lako za korišćenje i lepo. On jeste funkcionalan, ali nije lak za korišćenje i jeste lep. To je neobično i retko se dešava da je dizajn ispunjava samo prvu i poslednju kategoriju, a srednju ne ispunjava. Definicija etike sama po sebi je kompleksna i višeslojna. Podrazumeva neke korene koje se još rano u detinjstvu i uopšte u životu uspostavljaju i tiču se, ako gledamo akademsku definiciju, tiču se toga da je u stvari etika na nekom najnižem nivou, najprizemnijem nivou nešto, ako radimo nešto etički, to je da nešto nekome je prijatno ili neprijatno. Ako radimo neetički, to je neprijatno. Ako nešto radimo da je etički, onda je to prijatno i onda dovodi nekako tog nekog željenog korisnika našeg... Ali nisu sigurno definicije? Da, verovatno nije. To je moja definicija. Znači, možemo da diskutujemo definicije. To želiš? Da, kako da ne. Možemo nekom da radimo nešto što je njemu neprijatno? Da. Ali da to bude ipak etički, zato što je to dobro za njega. Dobro za njega, pogotovo kod odgajanja deca. Znači, mi dosta stvari radimo koja su neprijatne deci, ali koja će za 10 godina da im bude prijatno.
na primjer i učenje, to je jedin, to je prvi primjer. To delovanje ne širi i na drugi sfere. Širi se na druge sfere. E sad, to je dobro, dobro pitanje. Kada je dizajn u pitanju, dizajn, uticaj dizajna sem, ako gledamo digitalne proizvode, taj scope dizajna, ispravite me ako grešim, je manje trajan od ovoga o čemu pričamo. Znači, manje trajan je od arhitekture, manje trajan od odgajanja dece, manje trajan od nečega što je, što je, recimo, čak i proizvodnja nameštaja, jel? Znači, digitalni dizajn ima neku trajnost od 1-3 godine, zar ne? Mislim, ispravite me ako grešim. Iteracija u nekim dizajn agencijama, ako je traje duže od godinu, godinu i po dana, smatra se da je zastarelo, jel? I ako gledamo i stilovo dizajnu, oni se na kraju krajeva zasnimaju za nekim, zasnimaju se na nekim, ovaj, na nekim jednogodišnjim standardima. Da li to... Pijevod. Da, dobro. Ovaj... Ima je nešto da... Kako da ne? Mi sad pričamo o... Pričamo samo o jednoj konkretnoj, jednom konkretnom proizvodu, konkretnom dizajnu koji vrši neki privremeni uticaj na, na jednu individu. Ili pričamo o nečemu što je obrazac, što je šablon, ovaj, i što kroz, da kažem, ono, bezbroj proizvoda ostavlja praktično ovaj, ja mislim možda čak i veći efekt nego što ostavlja određeni tip edukacije. Da, znači ako gledamo neki, na primjer, socijalnu mrežu, ne moramo da citiramo koju, neka socijalna mreža danas ima uticaj na 4 milijarde ljudi. I ona ima sigurno veći uticaj, jel, danas, nego na jednu osobu koja će to traje 80 i više godina. Znači, to je... mislim da je okvir ovoga što danas, o čemu pričamo, mnogo uži od toga što ti, Đuro, pominješ. Ali, ovaj, mislim da je, ovaj, ja sam hteo da zagrebim samo malo tu temu i volao bi da se neko nastavi na mene i da kaže, ono, imam da, ja da kažem, ovaj, sledeći put još nešto malo više oko toga. Ovaj, danas sam mislio da pričam najviše o nekoj eksploataciji pažnje i to je ovo što je Đura na početku pomenuo. To je Nir Elayan koji je napisao knjigu Hooked i koji je opisao akademski kako možete da u nekom digitalnom proizvodu da eksploatišete ljudsku pažnju. Znači, on je opisao 4 neka koraka koje date mu neku udicu, pa on nešto zagrize, pa onda mu date neku nagradu i on onda će da se na neki trivialan način upeca na to. I ovo, to je sad velika parafraza koja je čitao Hooked skorije, to zna, ja sam je odavno čitao. I ovaj, to je knjiga koja je ono, bukvalno opisala uputstvo kako da napravite nešto što je današnji Facebook ili Instagram ili, ili koji god digitalni proizvod koristite. Recimo, i to su proizvođači operativnih sistema za mobilne telefone dobro shvatili i uveli se nešto što se zove notifikacija. Notifikacija je u principu ovaj, nešto što je uvedeno u operativne sisteme vrlo rano, ovaj, u iOS-u malo kasnije. Notifikacije, samo da vidimo, da, ovaj, u tom nekom smislu, notifikacije su se javile 2011. godine u iOS. Ko koriste iOS? Ja koristim iOS baš dosta od prvog. Dobro, ti programiraš iOS, ali ko koristi? Ko je korisnik? Ima još neko? Ima. Dobro, dobro, dobro. Dobro. Ovaj, ja lično mislim da taj notification center donao dosta, dosta dobrog, ali su dosta brzo korisnici krenuli da, da ga eksploatišu, na, ne korisnici, nego proizvođači proizvoda koji su, odnosno aplikacije, krenuli su da ga eksploatišu na neki negativan način, tako što su svakih 5 ili 10 minuta krenuli da izbacuju notifikacije, što za, za ove, ako vam je neko lajkao sliku, ako vam je neko stavio nešto na feed ili poslao poruku, i onda, ako imate prečesto neku notifikaciju, onda
poznato je da u psihologiji ne možete to da reagujete na taj način kao što je taj neko ko je tu notifikaciju lansirao, nije moguće da reagujete na taj način, nemoguće da reagujete na način, na željen način tog autora aplikacije. Znači, 2011. je lansiran Notification Center u iOS 5 i evo šta je, do čega je doveo Notification Center, znači imamo armiju ljudi koji su takozvani, kako se to zove, Notification iPhone zombies ili phone zombies. Meni se često dešava da u lokali ili nekom provodu vidim ovu situaciju gde se u stvari ljudi gledaju svoje dlanove, a ne gledaju ljude oko sebe. I zato se meni inače sviđa forma Meetupa gde ljudi gledaju drugi ljude, a ne u svoje uređaje. To je neki rezultat Notification Centra, a i pre toga rezultat u stvari tog nekog načina da u biznisu, kada pravite neki startup proizvod, ili neko od vas pravi startup proizvod, neki proizvod, bilo koji jeste. Koliko, je li neko dobio neku investiciju od nekoga? Dobro, koliko od tog čovjeka od koja ste dobili investiciju, da li se pitao jedno od prvih pitanja koja ima retention strategy, odnosno koja ima strategija za zadržavanje ljudi? Jeste. Znači, retention strategy, najosnovniji, odnosno strategija za zadržavanje ljudi na korišćenju vašeg digitalnog proizvoda, u stvari jedan od najinih načina za zadržavanje ljudi je u stvari notifikacije. Da stalno bombardujete ljudi. Nema veze da li je to notifikacija po pitanju notification center, ili je to email, ili je to poruka SMS, ili je to poruka koja stiže preko nekog drugog kanala. U stvari, notifikacija je nešto što eksploatiše ljudsku pažnju, što se u stvari bori za neki minut vašeg vremena u toku dana. Ovako izgledaju notifikacije kod jednog Viktornijog anđela, kad postoje nešto na Instagramu. To je bilo pre par godina, mogu zamisliti kako sad izgleda. U principu, o ovome govorimo, jasno vam je da je to u stvari veliki, veliki problem. I evo, od 2011. do 2018. trebalo je celih 7 godina da prođe, da bi Apple, kao neko koje je, da kažem, autor retentivan po pitanju izrade operativnih sistema za mobilne uređaje, shvatio, možda čak ne shvatio, nego pod pritiskom javnosti, pod pritiskom korisnika, odlučio da uvede nešto što se zove weekly report, kako se kaže već, odnosno izveštaj gde imate koliko ste proveli u kojoj aplikaciji, koliko sati ste u toku nedelje gledali, koliko ste proveli vremena u svakoj od aplikacije. Znači, 7 godina je tu bilo potrebno. I... Kako da ne? Samo da još završim. Znači, ova opcija je stidljivo navedena ovde u featureima za iOS 12. Izvoli. Oni čak imaju i feature da ne dozvoljavaju spam. Spam po pitanju... Po pitanju... Notifikacije istog tipa, sistem sam reguliše. Da, sistem grupiše u stvari, ali ne regulično, ali samo grupiše u jedno, ali tako? Slažem se. Da, da. Znači, to je neki model, ali mislim da je ovo, znači, to se desilo u najava screen time feature-a u iOS-u je bila u junu, ali kompletna release je bio u septembru, znači to je nekih od tada do sada je prošlo nekih 6 meseci. Ovo je meni screen time uredno svakih nedelju dana prikazuje koliko sam proveo gledajući ekrane svog iPada, svog iPhona. I nisam siguran koliko to meni pomaže. Jel koristi još neko screen time od toga? Koliko vam pomaže? Dosta.
Meni baš nije. A šta? Meni je prosek 7,5 sati. 7,5 sati? A ove... Bio, sad sam smanjio. Dobro, i koliko je sad? Mislim, meni je 3,5. Nije to... 3,5, ali kako... Ali sam morala da vidim to, ja nisam bila toga svesna. Je li tako? Da. A te nije? Pa ne znam, ja nešto oko sat, malo preko sat. Dobro. A čekaj, sat je ono kad je uvedeno? Ili je sad, sat? Da, kada je uvedeno. Aha. Postoje neke aplikacije koje ne koristim aktivno ili koje izuzimim screen time, pošto on samo meri zapravo šta je na ekranu. Aha. Postoje neke aplikacije, ne znam, recimo, koje koristim tokom vežbanja, koje izuzimim screen ja. Time i on meri. I to je ono što izuzima dobar deo, recimo, pola sata i 45 minuta dne. Tako da sam screen time... To eliminišeš, da. Da, da. Ali super je što na free presik i super je što možda praviš zabran. To isto je. Da. E, to je ključni slučaj koji sam hteo da kažem. Znači, vi možete u okviru screen time-a, ja ne znam kako je na Androidu, ako neko zna kako na Androidu, može da kaže da nas obavesti. Na Apple, operativnom sistemu iOS-u je taj princip da možete kažete, danas ću pola sata provedem na sajtu appleinsider.com, ili već koji sajt posećujete često. Kako je na Androidu, kolega, ste vi? Nisam na Android, samo i third party, nije... Third party, znači da. Sistemski ne? Sistemski ne, da. Mislim da ima na ovom novom koji je izašao šta je pari već, ali je stavio da razvijaju i third party aplikacije. Konfigurišem tipa za koju god aplikaciju oko preterance i modifikacija i pokaže mi na kraju dana i nedelje koliko sam bio u vlasu. Okej. Ali to je žalostno što nije ono, first party aplikacija, odnosno što nije sistemski određena... Mislim da ima na novoj verziji, pošto ima šalni, tako da je već... Da. Principijelno je to, u stvari, nova vrsta ekonomije, odnosno ta ekonomija pažnje. I Jason Fried, jedan od mojih omiljenih autora, kaže sledeće da u stvari, treba štititi svoju pažnju, odnosno svoje dnevno vreme koje imate ograničeno. I upravo o tome govori screen time koji je u iOS integrisan. Da je vaša pažnja, odnosno vaše vreme dnevno ograničeno, treba štititi isto kao i svoj novac ili svoju porodicu. Mislim, malo je rigidno i malo je onako suviše direktno, ali zapravo kada se osvrnemo i kad gledamo, kada bismo sad napravili svi od nas koji smo u okviru ovog današnjeg dešavanja da sad sednemo i da popišemo na čemu smo danas potrošili vreme. Ja sam prvi da sam više potrošio vremena gledajući svoj telefon nego gledajući svoje dete. Znači, to je malo, treba se čovjek zapitati na taj način kako se svoje vreme dnevno provodi. I to je u stvari srž tog etičkog ili neetičkog dizajna nekog digitalnog proizvoda. Glavna osnova etike, sad ako kažemo, do sad smo mračili, jel, pričali smo o tim nekim negativnim stvarima etike i toj ekonomiji pažnje. Glavna stvar, ako hoćemo da radimo neke proizvode koji su etički, moramo da uzmemo u obzir empatiju, odnosno saosećanje. I kada radimo istraživanje za proizvod koji treba da dizajniramo ili kasnije da programiramo, treba da to saosećanje uvrstimo u te user story, odnosno persona story ili empathy mape, odnosno već koje modalitete koristimo za dizajn svoje aplikacije, da uvrstimo na prvo mesto za svoj proizvod. Da li neko koristi empathy mape u dizajnu kad radi proizvod? Od vas koji ste dizajneri? Ne koriste niko. Da li neko koristi persone? Dobro, 1, 2, 3, dobro. Da li neko koristi journey map? To je malo isto kao empathy mape, okej. Dobro. Ovo je u principu, empathy mape su postale fancy zadnjih par godina. To je neki način da malo persone koje su ranije bile korišćene za dizajn, gde se navode neki prosječni korisnici koji koriste naš zamišljeni proizvod, odnosno dizajnirani proizvod. Empathy mape su u stvari malo nadogradnja toga i koriste se u tom smislu da prikažu
osjećanja korisnika i da prikažu njihove stremljenje, njihove probleme koji oni imaju. To inače persone kao alat adresiraju, ali ne toliko detaljno. Empathy mape adresiraju to malo detaljnije i moj iskreni savjet je svima koji hoće se bave ozbiljno UX dizajnom da ih prouče, jer su vrlo korisne u tom nekom projektovanju kako neki digitalni proizvod treba da radi. E sad, znači mi smo sad svi ovde radimo za neke start-upove u San Francisco, jeli, ili u Njujorku i ovo su standardna slika koja prati te foundere, jeli, Elon Musk i Tesla Model 3 sa najnovim elektromotorom, sa autonomnom vožnjom. Imamo te neke velike događaje po celoj Americi gde se predstavlja Model 3. I u principu, ovo je glavni problem u stvari tog start-up sveta, gde imamo s jedne strane ljude koji predstavljaju te uspešne ili uslovno rečeno uspešne start-upove digitalne proizvode, a s druge strane imamo ljude koji rade za te ljude. Ovo su inače realne slike ljudi ili možemo kažemo dece, uslovno rečeno, mislim, baš malih ljudi, dece, da, koji rade u rudnicima koji proizvode baterije za ove električne automobile. To su rudnice nikla, gde nikla je relativno retka ruda i ovi ljudi i ovo deca u stvari vade nikl i šalju iz Afrike u Ameriku za Tesla Model 3 ili za već neke druge proizvode koje mi koristimo, uključujući i ovaj proizvod ovde koji smo potrebali za ovu prezentaciju. E sad malo da se vratimo na tu našu glavnu temu, šta je etički dizajniran proizvod. I nešto, kada je u pitanju dizajn, možemo da vidimo šta je u stvari taj dobro dizajniran proizvod. Kako možemo definišati dobro dizajniran proizvod? Ovde su neke od stavki koje definišu dobro dizajniran proizvod. I ako neko ima još neki dodatak ili ispravku, volao bih da to saopšti ovde sad. Znači, dobro dizajniran proizvod može da bude, treba u stvari da bude jednostavno za upotrebu, praktično neuništiv, ne zahtjeva neko posebno održavanje, jeftine za izradu, jeli? I u školama se daje kao primer jednostavnosti i upotrebljivosti dizajna na duže staze. U principu, to su neke odrednice koje jedan uspešan dizajniran proizvod koji će dugo da traje zahteva po nekim principima koji nisu akademski, koji nisu školski, koji su onako empirijski izvedeni iz neke dizajn prakse koja traje nekih stotina i više godina. Da li neko ima još nešto da dodaje ili da možda neki primjer nekog proizvoda koji je ovako dobro dizajnira? Zato i ovde stoji znak pitanja. Ja bih dodao da je to, recimo, ovako zavisi iz koje se perspektive posla. Dobro. Šta je za tebe dobro dizajniran proizvod kao korisnika? Kao korisnika. Ali ne kao korisnik u smislu sad da svi korisnici su isti. Nego isto kao što i svi osnivači start-upa ili šta već nisu isti u smislu nekih crta ličnosti koje samim tim nekako ugrađuju u to što rade. Tako i mi isto ne doživljamo proizvode koje koristimo iz isto Google-a, jel da, znaš, za mene je dobar dizajn, da li je za tebe dobar dizajn. I ovaj screen time je upravo jedan dobar primer, zato što ako imaš dovoljno svesti o sebi, to je nešto što je ok, možda super alat. Ali šta je sa svim ljudima koji nemaju tu svesti, šta je sa ljudima koji su, da kažem, podložni više manipulaciji? Da li je to dobar proizvod za njima? Da. To je dobro pitanje. Po istraživanju je poznato da 10% ljudske populacije je podložno hipnozi, na primjer.
što znači su najpodložniji manipulacije. Onda dolazi neki srednji sloj, neki međusloj koji je, to je ona Gaussova crta gde je taj neki srednji sloj koji nije toliko podložan hipnozi, ali do nekog mere jeste. I onda neki manji sloj, drugi 10% koji apsolutno nisu podloženi ničemu. E sad, pitanje je za koga se dizajnira. Uvek, ako gledamo biznis koji u stvari daje lovu za to što mi radimo, gleda da ne dizajniramo za tu prvih 10%, za tih prvih 10% i za tih zadnjih 10%, nego tih među 80% koji su mainstream useri. I to je zakon kapitalizma za sada. Izvolite. Govorio sam to, kako misle na ovo, recimo, ovo isto koje sad smo vidio, treba da je prioritizirano. Šta da me bavim, kako hoću da me oblast da bolje skapiram, ja ako vam zadišam o ovim piramide, tipa, šta je najbitnije, šta vam vidite sad nekom si u Gandhi, klinac, vrata je bitno da bude koji jeftin, da može se skupi. Tačno. Pa onda dalje, drugačije od San Francisco, ali recimo da uzim ti u sve spostom oči, da nisi ni Gandhi, ni San Francisco. Onda razmišljam kao ne, kao nastavlja ona... Da, pa piramida potreba, da. Uradio sam to za sebe, za nekih, sam puno nekih ovlasti. Čisto zbog sebe, onda postoji podaj. Pa pa je na prvi godin, recimo, pa neke oblasti koje me posjeća na ovo, recimo na vrhu za ovakve neku oblast bih stavio da to nešto bude toliko dobro dizajnirano da može postane ikona, ikonica ili ikona kao primer. Užbenički primer za dizajn. Pa na više kontinenta, recimo, ili toliko bilo kao... Tam peglan, 300 peni. Da, da, peglan, 300 peni, da, to je to. To je, mislim, jedan od sledećih slajdeva ovde u prezentaciji, da. Da. Znači, uglavnom smo složni da su ovo neki principi dizajna koji bi trebalo da svaki od naših proizvoda koje pravimo, kad posle pola godine kad taj proizvod izađe na tržište i kažemo, je, ispunjava je uslove i kažemo, je, dobro, uf, kao, odahnuli smo, dobro je. Dobro je. Evo, smo složni ili nismo, ako nismo. Dobro. Ove, da, da, naravno, kako ne, ja poštujem tvoje. Ovo je čovek koji je uspeo da objedini sve ove, da objedini sve, sve ove fundamente dizajna. Neko ga zna, ne mora sad da kaže, bit će na sledećem slajdu. Inače, igram slučaja, trebalo da bude umetnik, išao u umetničku školu, pa je nešto se povredio i onda je za vreme Drugog svetskog rata otišao u neke druge sfere i dizajnirao proizvod koji je inače čak posle nekih 70 ili 80 godina, čak i sam Vladimir Putin, da li veliki ili nije, sad nećemo da pričamo o tome, uspeo da onako izveliča i u principu to je Mihajl Kalašnjikov koji je dizajnirao svoj čuveni proizvod AK-47, koji se možda ne vidi ovde, ne moram ni da ga vidite, samo sam ga prikazao onako kao primer. Ako gledamo sve one prethodne stvari koje smo sad vraćam, pa... E, da. Jedna sada za upotrebu praktično na uvištini, ne zahteva posebno održavanje. Jeftin je za izradu u školama je primjer jednostavnosti, ne u našim školama, naravno, u ruskim školama. U ruskim školama je veliki primjer jednostavnosti i efikasnosti dizajna. Sad je pitanje... Ja se imam što pita, da. Izvolite, ja bih baš volio da budem neprijed. Znači... Da. Da. Sve primere uzimo uvek sistem transistora stanje za stabilnost, šta je na pamet sam im ne odgovorio, naravno uvek im odlaziš. Da. Šta kažeš ti i on sam odlaziš, naravno nije. Da. I ovo znači da... Da. Pa, mislim, to je, ja sam bio kod tog profana na predavanje, tako da, znam u kome pričaš. Izvolio sam. Da, pa, iako sad, okej,
AK47 vjerojatno ispunjava sve uslove, da. Mislim da fundamentalno nije etička sprava. Dobro. To sam želeo da čujem, inače i od drugih, ne samo tebe. Da, očekivao sam da će biti neki Bauhaus, pošto Bauhaus isto ispunjava. Da, Bauhaus, da. Zašto misliš da nije etička sprava? Da, je, to je pitanje. Da, zašto nije etička sprava i šta je etički kodeks? Čije? Možda njegov etički kodeks drugačiji od tvojeg. Znači, Hitlerov etički kodeks je sigurno drugačiji od svih nas ovdje. Da. Hraniš svoju porodicu. Da. Da, od agresora, od agresora. Možda ne braniš porodicu, možda braniš ideju, možda braniš nešto. Granicu braniš. Jesi ti ideolog ili budista? Ja? Ne znam, ja sam ja. Da, da. Uglavnom je... Ali kažem, ako se brani, mislim... Da, ne, inače AK-47 uopšte nije namenjen za borbu protiv naciste, namenjen je inicijalno za borbu protiv terorista. Znači, tad su bili teroristi, verovali ne, pre ovaj, drugog svjetskog rata. I on je to napravio ovaj, za borbu protiv terorista. I sad, kako je propaganda ruska ovaj, to plasirala, to je drugo pitanje. Ali uglavnom, Bauhaus zaslužuje mesto, sigurno, pored ovoga. Ali ja nisam htio Bauhaus da ih sekne kao primer, jer etički, jer onda bi se svi složili. Ja hoću da se niko ne složi sa time, jel? Da, ovaj... Da, mislim, sam mislim da sam pitao kako ovaj funkcioniš u mreže i sve ove jednice, u kome smislu ne prođu da idu to da ubaciš nešto, što se da se znači što ljudi. Da, da, to, i ovo je dizajn isto. Da, to je dizajn Meetupa, da. Da, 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 dizajn, inače, mislim, kako Jared Spool definiše dizajn, to je rendering of intent, odlična definicija, ne znam kako bi to kraće uspio da definišem i uspešnije. Ovaj, imam neki cilj koji hoću da postignem i hoću da navedem ljude koji koriste to, u ovom slučaju Meetup. Moj intent, odnosno moja namera je u stvari da osaknem ovdje komunikaciju između ljudi, a ne samo ja da pričam, jel? Ovaj, u tom smislu, Mihajl Kalašnjikov mi pomaže ovdje da u stvari bude veličan 70 godina posle ovog njegovog izuma, ovaj, naravno od nekih, a od nas ne. Ovaj, i mislim da proizvod ovaj treba da se zaboravi. Ovaj, i onda znači u stvari... Što? Argumentus. Argumentus je što? Pa, ako su mi svesno biće. Dobro. Nama je dato, data nam je svest i data su nam osjećajima, tako. I, kažem, u slučaju da mi imamo neke ciljeve, neke ideje, i ako je za ostvarivanje tih ciljeva i tih ideja neophodno da postoji nešto što će to da brani, da. I ako su to ljudi koji imaju višu svest, od onog što je ostatak, da. Imaju znanje i s tim znanjem odgovornost i moć. Dobro. Onda mislim da su takve stvari ne. To je tačno, ali ako gledamo u kontekstu ovoga što govorimo sad, sve je tačno, slažem se sa svime i stojim tu ovaj, pored tebe, ali AK-47 možda je koristilo 50 ljudi u te svrhe, a 50 miliona nije koristilo u te svrhe. Znači, gledamo sada onaj deo, glavni one krive, ne one izdvojene slučaje sa strane. Nije pitanje ko je u pravu, to nije pitanje ko je u pravu. Nego gledamo ovaj, blagodet grupno, ne pojedinačno. To je moje mišljenje. To je sad moje mišljenje, ja to ovaj, nekako ovaj, sad tu puštam u promet to mišljenje, a verovatno nije ispravno. Izvod, pa posle ti. Da. Da. Ko je rekao Einstein? Einstein, da. To je, mislim, puno ljudi koji je pozitivno, uvijek možu pozitivno, uvijek možu pozitivno, uvijek možu pozitivno, uvijek možu pozitivno. Ali to rade u ime tih nekih ideja, ne znam što da pričam, jer su par drugih ljudi koji se bilo dobro poznaju, da. Rekao, aj sad se mi malo tu, tako je. Pa vidimo kada će ovaj
Tako da, naravno, dati košaranje je samo jedna opcija, kada iz mnoga opcije, samo jedna. Ali vraćamo se, čisto vratimo u taj diskus. Ono što tu sad ovako i ovako iz ovih onih pogodne ideja, ti Homo sapiensi su projektovani njihov firme ili kada, kako reći se, što su podloži, što su podloži na inovaciji. To je prosto da pojavno funkcionišemo u nekim malim, do 50. Do 50 ili 100, ili 100 ljudi u plemenu. Da, upravo usavani, prosto bilo uvijek da vidiš da nise boja kože, slično ti da će automatski projektni. Da, to je naš. I onda smo, na kratki period budemo ti civilizacije, da ćemo mnogo veći godinu. Znači, to je govorimo 3000 godina prema 200.000 godina, ovo tako? Da, da. Jer je značilo što je pokušavati, jer naš senzorni sistem nije napravljen da bi bio tačan, nego da bi on sam... Nagovestio opasnost. Da, povećao mogućnost da živi još jedan dan i da ostaje vodnost. Zato ako previše materijala, ali ja sam bi otišao o tome tipa zašto ne uzbušili ucakove tome s tim. A da radimo, sad je sad ovdje o tome što mi da kažem. Da, mislim... Ne mogu biti žena ovome, da. Da, da, to je ono malo više filozofska tema. Izvoli, koleginice Jovana, je li tako beš? Jeste. Izvoli. Pa razmišljam da li možda treba uvesti kategoriju sad u smislu iskrenog dizajna, jel, kao neku etičku kategoriju. Razmišljam, dizajn je uvek upotreban, on je uvek, ne može biti nameran, dobar, da, nameran je, da. U tom nekom smislu on je upotreban. Nikad nije neutralan, to ću kažeš. Ne, zapravo, mislim, na neki taj način jeste neutralan, jer on je stvar koja se koristi, na koji će način biti korišćen, odnosno u smislu, nećemo napraviti nešto, što ne postoji već kao potreba, kako bih rekao. Da, znači, već postoji neka namera koja se onda kroz to prati i koristi kroz taj dizajn. Da li onda možemo da uvedemo kategoriju iskrenog dizajna kao etičkog dizajna? Znači, ako je jasno da je to kalašnjiku koji može neko da se ubije, da. Onda je to ono što dizajner daje u tome etično jer je iskreno. To je to. E, sad je to pitanje. Da li ga lišao? Je li bio neko od vas pre 20, dve decenije, možda i tri decenije, u nekoj kasarni? U kasarnama, verujte mi ljudi, u kasarnama, na svakom, ja sam malo stariji pa znam, u kasarnama, na svakom prekidaču piše koristiti po potrebi. Znači, tako i na tom okidaču treba da piše koristiti po potrebi. Pitanje je da li taj neko hoće to da čita ili neće. Znači, taj neki dizajner se ogradio time što je napisano tom prekidaču koristiti po potrebi. Razumete? I to je iskren dizajn. Problem čoveka, kao što je Sol rekao, problem čoveka kao individua je u stvari što kad imate čekić, sve vam izgleda kao ekser. Kad imate kalašnjiko, sve vam izgleda kao meta. Da, to je etika, da. Etika dizajna. Znači, da li je etika dizajna ta što treba da napiše pored tog prekidača sitnim slovima 12 pt da napiše koristiti po potrebi ili ne? Znači, to sigurno nije. Znači... Da. To je glavno pitanje. E sad, dolazimo do toga... treba plaćamo računa od nečega. Da radimo nešto, da dizajniramo i da plaćamo računa od nečega. Izvolite. Znači, primaš predliš, znači, ono što si ti rekao da ako postoji mogućnost zloupotrebe proizvoda, ne treba ga napraviti. Postoji mogućnost zloupotrebe proizvoda uvek. I ako mi znamo unapred da će se zloupotrebiti, ja mislim da ga ne treba napraviti. Ali ako mislim, ako nemamo svest o tome da će se zloupotrebiti, pa gledajte, ako kompjuterski operativni sistem ne bi trebalo da je napravljen nikada, ako je taj tvorac kompjuterskih operativnih sistema znao da će se napraviti virusi i, ne znam, security exploit i tako dalje. Znači, ja mislim da bi trebalo tu se ograničiti da ako neko već vidi neke negativne konsekvence, da proba da ih predupredi. A ne da ne napravi to, jer to ipak je li za boljitak svih.
To je moje mišljenje, verovatno. Da. Znači. Da, ljudi ne bi ono, sedeli bi ono, bili bi kao štete, ono, ovaj, šaltali bi kanale i to je to, ne mora da rade ništa, mislim. Ovaj, to je ideja. Ali gledajte sada, znači mi sad imamo situaciju, nama dolaze na te neke naše radovne okupljene, dosta ljudi koji su dizajnirani nekim velikim firmama i koji kažu, e, pa znate šta, ovaj, mi radimo u tim nekim firmama i nama dolazi menadžer i kaže, znate šta, za naš planirani rast od 20% toku godine, moramo da uradimo to i to. I ovaj, ja imam malo dete, moram kući da platim infostan. I ovaj, pitanje je sada, glavna stvar, ovaj, da li to ovaj, što radimo, na primjer, za neku kladionicu, ako dizajniramo recimo neki portal za kladionicu, ili čak i za industriju igara, ili čak bilo koju aplikaciju, neki dashboard, što znamo da će da eksploatiše ljudsku pažnju malo više nego što bi trebalo, da li je to pitanje i gde je granica, gde ovaj, da li treba da skrenemo pažnju tom nekom našem korisniku, ovaj, da je previše prova vremena, i šta je to previše vremena, ovaj, ili da li treba se odlučimo i kažemo, ne, nećemo da radimo bez obzira što infostan je li čeka da bude plaćen. To je sada pitanje za vas, nije pitanje za mene. Ja nemam odgovor na to pitanje. Pitanje je, ovaj, da li treba, evo sad primjer, mene je zvao kolega, jedan dizajner, i pitao me pre nekoliko meseci da li da prihvati odličnu novčanu nadoknadu da radi za neku kladionicu. Da radi dizajn vrhunskog softvera na vrhunskom teku za kladionicu. Šta biste vi odgovorili i zašto? Šta, njegova dilema da li da radi ili ne? Mislim, on je dobar dizajner, ovaj, imaće posla i da odbije to. Znači, nije dilema da li da prihvati ili ne zbog para, nego zbog nekih dubljih, zbog ubeđenja. Znači, ubeđenje mu je dilema. Da li treba da ono, navodi, da olakšava ljudima da se online klade? Pa, ne znam. To je pitanje za vas. Zvolite. Pa, napišem ovako, mislim, ti ljudi što se klade, oni će da se klade. A nije tačno? Pa, ne znam. 3% ljudi se kladi po nekim svetskim standardima, a kod nas se kladi malo više, možda 3 puta više. A, šta je razlog? Razlog je zato što imate na 50 metara, svaki 50 metara na ulici kladionica. Sigurno je to. A zašto ima kladionica na svaki 50 metara? Zato što neko dozvolio. To je neko dozvoli. To je drugi problem, da. Ajde sad se vratimo da. Na početku. On ima dilemu da li da radi to ili da ne radi. Pitanje je šta će on da uradi sa time što je zaradio od toga i koliki će impact da bude na čovečanstvu. Pa dobro, pogledaš lokalizovano na milion ljudi koji će da koristi tu. Sigurno će milion ljudi, ako imamo 8 miliona u Srbiji, milion će sigurno da se kladi na tom njegovoj platformi. Evo, to je scope, da to da ti prasve. Šta će da on uradi sa tim kapitalom koji bude steklo, da. Je pitanje. Da li će on taj kapital upotrebi onda u neku svrhu, u neki cilj da reši neki problem, i da učini nešto što je stvarno dobro, ili je on samo neko koji je na putu destrukcije i radi stvari sve tako samo da... Ali kao što smo vidjeli na primjeru Elon Muska, on to ne vidi. Znači, to je post-mortem, to što ti pričaš. To je, on je dobio lovu, uradio nešto, to je otišlo u etar i milion ljudi je ovaj, to iskoristio, uslovno rečeno. Ja imam primjer kod sebe u bliskoj okolini. Znači, vidim čoveka koji se svaki dan skoro kladi na malom ekranu mobilnog telefona, na sajtu koji je neoptimizan za mobilne telefone. Mene to nervira kao dizajnera. A s druge strane, znam, ako mu napravim ja mogućnost da se klade, on će više potrošiti para za ništa. Mislim, ne za ništa, za te ljude koji rade u kladionici. Ali, s druge strane, njemu će to negativno uticati na njegov život. Uslovit će anksioznost i ostale zdravstvene tegobe. Htio sam samo da se nadovežem na ovo što si ti rekao sa pitanjem. Si čuo možda za
za teoriju kompleksnih sistema? Ne. Ok, teorija kompleksnih sistema kaže da postoje neki sistemi koji su toliko kompleksni, da mi uopšte ne možemo da nemamo kapaciteta kao ljudi, koliko god da smo pametni, da predvidimo kako će neke akcije koje preduzmemo danas uticati na, ne znam, planetu ili šta već u narednih... Ok, razumim, da. I s tim u vezi, kako mi možemo ikada da budemo sigurni da ono što mi mislimo da će doneti neko dobro i samim time smo spremni da žrtvujemo nešto danas. Moramo da greš. Da se slažemo u tome. Da, da se slažem. E onda pitanje, ako već moramo da grešimo, pa se sad budu teoriju. Čuli ste za etičke hakere? Da. To je sad neki nagodne. Da, novi čem. Ovaj tvoj hack, tako dalje. Šta vam da radite? Oni kao hakuju, ali kao ne iskoriste, Ne eksploatišu ljudi. Ne eksploatišu, nego kao, vidi, imaš ovu ovde za čepi. Da. I sad, šta je interesantno? Efekat je isti. Ok, možda postoji neka šteta, možda ta šteta u novcu, mislim, efekt isti kao kad je white hat. Da. Ok, white hat neće da pravi ekonomski, od toga ekonomski dobit, da nekome napravi materijalnu štetu, tako dalje, ali idemo dalje da kažemo da se nekad žrtvuju ljudski život, ok. Pazi sad od ljudi, znači, čovjek koji diluje drogu, svi možemo da se složimo da on ne radi u korist čovečanstva, tako? Pa ne možeš, ali ne možeš, zato što zavisi šta, kako ti govoriš. Da li je palijativna droga ili, mislim, imaš to isto. Jeste, to je palijativna znega. Možda je etički što taj čovek izlaže sebe. Dobro, ajde ovako. Pričamo da suzimo heroin, pričamo o heroinu. Okay. Znači to nije palijativna droga, de facto, tako da možemo se slažemo svi. Pričamo da. O čovjeku koji djeluje heroin. To je čist budu sam mislim. Gledaj ovako, njegova intrinzička motivacija je samo isključivo da zaradi novac. Recimo da njemu nije namjera da uništi ljudski život tako što diluje drogu. Ok? Da, ali ne može da nekako svesno da će uništi život, jer to je u veliku procentu putu jednu sve. Dobro, ali pazi sad ovu priču. Da li taj čovjek svojom akcijom pomaže sistemu da sistem shvati šta su slabosti sistema i da samim tim nađe rešenje? Može ako ono nosi neke velike... Da, jasno. Može ako nosi ono letke i da kaže, ljudi, ja narušavam. Znači, on ne zna da to radi, okej? Da. Isto kao što i virus ne zna da pomaže organizmu da se organizam unapredi i zaštiti. Ali de facto mu pomaže, zar ne? Slažem. I da li socijalne mreže? Tako što kroz sve notifikacije i eksploatacije i tako dalje, zapravo samo ne izlažu na svetlost sve manje dizajna ljudskog bića i na taj način nam pomaže da dođemo u kontakt s time i da se napredimo. Ja držim ovo stanje. Dobro. Ja se više sviđa ovo razmišljanje, znači što mislim da je frustracija neophodna, da bi mi putovali ka nečemu što je... Ali pitanje je sad, kad se vratimo na... Ali mi nekako ulazimo mnogo široko, razvijamo neke filozofske teme, a mislim da zna i još treba da držiš neko biće koje je dobro jako da to razumeš, da iskoristuju svoje napredne. Da. Ostoje nas drugi koji su ono. Ali oni su to što jesu. Mislim, ti na kraju ne možeš da... Ali pitanje je sad da ćeš ti, ako gledaš Srbiju, na primjer, ako gledaš Srbiju, da će 9% se kladi ili će se ostane na onih 3% se klade kao što je svjetski prosjek, a 6% čita knjige.
razumeš, i da se obrazuje. Razumeš, da iskoristi tih pola sata vremena što se koristi za klađenje za neke druge stvari. I pitanje je šta je bolje. Ne kažem... Nije važno sad, to je drugo pitanje, ali pitanje je, može ti zanim isto. Ali pitanje je šta je ispravno? To je diskusija. Znači, da li je ispravno da se ljudi drogiraju i da budu srećni, uslovno rečeno, pa ujutru kad se probude da i boli glava, ili da se osjećaju nekako drugačije, ili da se sutra probude da kaže nešto sam naučio, danas mi je stigla nova ideja. Znači, to je sad retoričko pitanje filozofsko koje je van dometa ovog danas. Ja sam išao na putu destrukcije, naučio mnogo i mnogo mi je pomoglo da jasnije vidim sve oko sebe i da moje delovanje bude bolje. Mislim da tebi treba dati prostora za neko sledeće predavanje. To sam siguran u to. Sigurno sam. Da, gde je ono diskusija. A sigurno da imaš što da kažeš. Znači, to je, inače čovjek je, znam ga lično, čovjek je ono... mnogo uspešan u dve stvari. Prvo bio u jednoj, a sad je u drugoj. I doživio veliku transformaciju iz jedne u drugu. Gde je dosta naučio. Nećemo da navodimo koje su dve stvari, ali je bio težak taj put. I mislim da ga je uspešno predvrodio i da je mnogo naučio. I mislim da ima mnogo da kaže. Tako da, sledeći put, molim te, Vojkan. Samo što mi staviš dugme, klikni ovde da stavim. Da, klik here, pratite naš sajt i vidjet ćete u notifikaciji ko je čovek i kada ćemo saznati nešto više u drugom putu. Moram da navedem, pošto malo ističemo iz formata. Može kratko samo, izvolite. Ajde, etika. Da li bi tvoj poznanik radio farmaceutskoj industriji? To je isto pitanje. Isto veliko pitanje. Ja radim trenutno za farmaceutsku industriju. Kako ti možeš da sprečiš zloupotrebu nekog proizvoda? Znači, bez obzira ako znaš da se... Ja mislim... Jedan sajt za petnik. Da. Znači, zvanično po zakonu mora da ima upozorenje. Kockanje je štetno, molim vas povedite računa i obratite pažnju na sledeće moment u svom ponašanju. Ali da li je to neki modalni prozor koji te sprečava da ovaj... Pazi, to je lična stvar. Ja znam ljudi koji neće da rade bilo kako, da imaju bilo kakve veze sa kockarskim firmama ili petnim poslom. Da. Ali, pazi. Ali da li je razlika u ponašanju neko ko recimo spuca sve pare koje nema da bi otišao recimo na letovanje ili da kupi iPhone, zaduži sebi, dovedu probleme sve žive koje zna. Dobro. Znači, već je to živio na pozivnicu od nekog koja ono idu u plodilo. E, ali pazi, ne moramo sad to dalje da podubljujemo, ali imam odgovor direktno na to pitanje. Kad idete na letovanje, zadužite se sve, vi kupujete pamćenje. Vi ćete pamtiti to ceo život. Nisi kupio pamćenje. Nisi kupio. Koliko traje to? Ta droga traje satima i to je to. Pamćenje traje ceo život. Pitanje da će da pamtiti. Mislim, to je digresija velika. Ali, mislim, druga je tema, nije toliko tema. Ja mislim da ako neko radi, naravno, ko želi da čuje, da kaže neko svoje mišlje, može dođe ovdje da kaže, slobodno. Ali ja mislim sad, Da, ali ako znaš koje su konsekvence negativne, unapred, ti sad si napravio, Ford je napravio auto, i nije mogo da zna koje su konsekvence, koliko će ljudi godišnje da bude, da strada od auta, ali on je to predupredio tako što je godinama, od kad je Ford te izašao, bili su dva čoveka, jedan ispred išao sa zastavicama, drugi išao iza zastavicama. Znači, godinama su tako ljudi išli dok nisu onda ljudi navikli na automobilu. Nije to predupredio, da bi tako bio saobraćajni zakon u tom trenutku, ali razlog tome je da bi predupredio. Ove nesto. A i problem bio što se ta vozila prva pašila konje, pa su pravila veliku kuku, pa je bilo da mora da daju upozorenje da se da pašila. Ali to je sad velika digresija. Kažem, ako znamo koje su velike, ako su te konsekvence van našeg etičkog kodeksa, ne treba da radimo to. To je odgovor na pitanje da li treba da radimo u farmaceutskoj industriji ili ne. Ajde vidimo na primjer. Primere ne etike i etike u dizajnu. Skoro je Facebook uveo neku opciju Year in Review, to je možda par godina uveo,
I sad vi imate, ja nemam Facebook, ali čujemo ljudi koji imaju, ovaj, kao šta ste vi radili prethodnih godina dana, kako vam je bilo dobro, koristite Facebook, pa i pre nekih, nekoliko mjeseci je bilo kao 10 year challenge, jel? Jel neko koristio 10 year challenge? Ja sam čuo za njega. Moja žena ga koristi, ja ne koristim. 10 year challenge. Kao šta ste radili pre 10 godina, pa postate kao sliku. U stvari, trenirate Facebook u neuronalnu mrežu. Ovo je da što više saznao vam. E sad, to je namjera tog dizajnera koja pravi ovaj feature u Facebooku jeste da jeli se vi posle ovoga kad vidite šta ste radili prošle godine, toku prethodnih godinu dana, odnosno danas, pre godinu dana, jel? Ovaj, da se osjećate dobro i da u stvari, ovaj, zato što se osjećate dobro, zato što ste to podelili sa Facebookom, da nastavite koristiti Facebook u većem obimu i da taj retention, kao što smo malo pre pominjali po pitanju o business kriterijima, da bude još veći. E sad, konsekvence su ostale nepoznate tom dizajneru, međutim, isplivali su na kraju. Evo, jedan veliki, veliki dizajner, Erik Mayer, poznat je u krugama dizajnera, je doživao to da mu je na Facebooku izašao taj deo feeda, gde u stvari se pominje njegova ćerka koja je umrla pre godinu dana. I taj njegov post je zaslužio dosta više komentara i engagementa nego bilo koji drugi i to mu je izašao kao year in review. I ja sam siguran da namera tog dizajnera koji je dizajnirao taj feature nije bio da se ovaj čovjek osjeća negativno. Ali to je jednostavno proizašlo iz samog načina korištenja Facebooka i znači on je, taj dizajner je naučio, to je odgovor isto na kolegino pitanje, naučio da u stvari postoji negativna konotacija tog feature-a i inače u daljim revizijama ovog algoritma koji koristi year in review, dizajneri Facebooka su naučili kako koji su negativni komentari, inače razlog uvođenja i više vrsta lajkova na Facebooku, jedan od razloga je i ovaj post, direktno bio. Ovo je došlo do samog Marka Zuckerberga. U principu, u principu... Da? Pa dobro, ali on mislim da ima da plati račun. Da. Izvolite. Ovo jeste jedan nesrećan. Da. Verovatno bi smo mogli da izvadimo iz istorije, znači, dizajna proizvoda, kao što su recimo mobili, oni i mnogo, mnogo slučajeva gde su zbog dizajna, da. Odnosno ne dizajna, ljudi došli u neku vrlo tešku situaciju. Ali za to nije ultimativno doprinelo da se prosto takve situacije pojavljuju manje mnogo da se tako znaš da imaš problem, ako se problem na manifestu, ako ti zanimiraš da problem koji ne znaš, postoji. To je tačno. Znači, dizajn ne mora da bude po defaultu naivan, ali nekad sa naivnost pobeđuje iskustvo. Znači, ti sad kažeš, sve je ružičasto i uradit ću ovo za najbolji case, pa ako ispliva neki negativan case, šta da radim? Mislim, to je sad pitanje, ne znam koliki je scope ljudi, ovde ljudi, ima dosta ljudi koji rade za firme koje imaju uticaj na više hiljada ljudi, znamo ovde bar pet, i kad god urade neki veliki deploy, sigurno sam da se zapitaju, šta će ovo sad, kako će ovo negativno da utiče na te naše korisnike. I bez tog pitanja nema ni etičkog kodeksa. Šta definiše etički kodeks? Ne znam više što
ozbiljan problem. Da, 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 da treba da ga... Da nije trebao to da, da radiš. Da, to je ono, to je teza. Da. A ovo što ti govoriš, ono, radim nešto, nisam baš siguran, ono, da što te ispadne dobro ili ne, ili loše, i kakav je realan impact. Da. Da. I ne, a ne, a opet ni ne znam kolike nemerljive su stvari, ono, da li da. Pozitivno, negativno, pa kao, govori, mislim, generalno proces... Da. Ovo meni, da. Recimo, da. Sam smrtni slučaj i sve to... Ne... Negativne emocije i... I oni su... Pa, jes. Mislim, yes. Ne možeš ni to da gledaš... Da, ali ne treba ih isticati, ako nije baš neka velika... Pitanje je isticanje ili ne isticanje, znaš. Da li ih treba isticati ili ne? Da li su oni to mogli da se izbeviš? Verovatno nisu tada, ali sad mogu. Verovatno nisu mogli tada, jednostavno pristupili se tome, pa da... Desilo se. Izvolite. Znači, čisto da mi bude jasnije, ovo je primer neetičkog dizajna. Ovo. Zavisi šta je etički kodeks. Po mom etičkog kodeksu je primer neetičkog najmog dizajna. Zastavimo da dizajneri, znači, inicijalna ideja je bila da pokažu kao godinu dana unazad, da. Na neki fin način, tako da se ti setiš kako se lepo da, vreme. Da, kako si se proveo, kako si... Ovo je bilo jedan, da kažem, neželjen slučaj. Da, ali je inicijalna ideja dizajnera sigurno bila pozitivna. Je bila da, ideja da se ovo čovjek ovako osjeća. To čini kao neetičkim u startu, zato što postoji mogućnost da se ovako nešto dogodi, da se dogodi jedan negativni da. Slučaj, milijardi. Mislim da ne, mislim da ne. Glavni problem u ovom, svemu ovom je u stvari ne Facebookova, ali generalno svih nas ovdje koji radimo za neke start-upove i za neke venture capital fondove koji su uložili lovu u nas, jeste da taj venture capital fond kaže, znači možeš da uradiš deploy za 3 mjeseca i tačka. Znači lupom. 1. septembra možeš da uradiš release verzije aplikacije koja imate u listu feature-a. I vi imate ograničeno vreme da uradite prototipovanje, wireframing, design, testiranje s korisnicima, ponovni dizajn, ponovno prototipovanje, pa onda prvi release, pa drugi release, pa QA i sve to, i onda na kraju release, alfa pa beta, pa sve to, i koliko tu ima za 3 mjeseca, i koliko tu ima prostora da se radi predikcija šta može negativno da se desi. Verovatno nema mnogo. Retko ko radi na tome, osim velikih timova kao što je Facebook ili kao neki drugih. On već nije startup, on je javna firma. I pitanje je u tome, malo je firmi koje će da vodi računa o tome. Ima ih koje vode od starta, na većih posle. Ali mali broj start-upova koji... I zašto inače venture capital fondovi, to stalno pominje na ovim dešavanjima, zašto oni uopšte ulažu lovu u digitalne proizvode? Pa zato što za 3 mjeseca mogu da obrnu lovu. Za 3 mjeseca može se desiti novi release. I za 3 mjeseca mogu da vide šta se desilo sa prethodnom lovom koju su uložili, da li je otišao na dole ili otišao na gore. Iz tog razloga postoji veliki broj dizajnera i veliki broj programera koji mogu u tom digitalnom medijumu, dinamičkom medijumu koji mi operišemo, da urade dobro ili loše. Zašto nema mnogo energetičara koji je ciklus obrta 7 ili 10 godina? Čak i farmaceuta, i njima treba neko vreme da se odobri neki lek, treba im vreme da taj lek prođe testiranje na miševima, pa na majmunima, pa na ljudima. Postoje ljudi koji su plaćeni da testiraju lekove. To se ne dešava u našoj praksi. Znači, to je glavni problem, mislim, generalno ekonomija i kapitalizma kao modela koji možda nije najbolji, ali trenutno je najbolji. Još uvijek ne izmišljen bolji. Da, ali nije mi još uvijek jasno što treba je zaključak ovoga. Zaključak ovoga je zaključak ovoga da je Facebook, po meni, mislim, moj zaključak, ne mora da bude ispravan, je da je Facebook nenamerno došao do nekog sidecase koji je neetički. Ali je globalno gledano cilj dizajna ovog feature-a bio etički. Po meni. Ali mislim, pa će kažeš neetički je to što je Facebook podsjetio čoveka da se nesetno događa i dogodi njegovom životu. Mislim da. To je neetički. Mislim da. To je moj mišlj. Da. Da, nije morao da to ističe. Da. Da, svrha nije ta. Ja sam svojim razlog video igari u toj industriji,
sad pogotovo, ne znam, ima ono, kome ljudi se vređa, ono, social justice warriors, tako da. Ima jedan studio češki, koji zovemo Meetup Design, koji je razvio jedan jako simpatični mala avantura igre i tako da. I razvili su igru koja se zove, ne znam tačno kako se čita, ili neka čudna izmišljena reč, zove se Čuča. Aha. I to je, znači, jedan karakter koji je u opisu aspekt dust, koji je bio crn sa narandžastim ustima, i mislim, ono, u nameri tih dizajnera je bilo da napravi jedan jako simpatičan karakter koji nekako onako deluje lepo i može provodiš vreme s njim i igraš igru. I onda se pojavila grupa ljudi koji odjednom prepoznala tom karakteru, onaj blackface. Mhm, okej, okej. Koji, u stvari, bili su bijelci koji su farbali pizza za filmove, da bi u negativnom kontekstu crnce razivali u filmovima. Da, to je interpretacija dizajna. I onda se pojavilo da im liči i da su oni jednom uvređeni time. I, da kažem, na neki način su prozvali te studije. Ono što se na kraju desilo, zašto su to česi, tako da kažem, oni su u stvari rešili da cijelu igru prerade i da karaktera redizajniraju, da slučajno se neko ne bi uvredio. Znači, meni to je vrlo, vrlo etički ovaj, povoljan scenarij. Scenarij, pa ne znam, ja na primjer razmišljam da li uopšte da li je to... Ali kad ste svesni, od trenutka kad ste svesni da ste uticali negativno nekoga, od tog trenutka treba da delujete. To je moj zemlji. Ali onda to dolazi do tumačenja. Ti ljudi su nema veze, nema veze. Može neko da tumači negativno to što sam i hrišćan. Sad je pitanje da će da delujete na njih ili na ne. To je samo lična stvar delova. Neko će praviti kompaniju. Tako je. Izvoli. Da. Da. Da, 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 bude, znam, da. Sam iskusio sam iskusio sam iskusio sam iskusio sam iskusio sam iskusio sam sad ću što se ovo i nekako biti, nisam pao na to. Gramo da liče neka, ne gramo čim je stavljeno da gramo kao ček što ne etiš. Tako da ću ovo. Nisam sad na vrati kada što te mogu je ojačati, ali ovo je vrlo ograničeno shvatanje koje potiče od projeva se, samo se ključno zapadne civilizacije i tako vrima. Pogotovo ovih postih 500 metra toga. Prvo, ograničeno je sad to što je sad to religija. Svjetska religija, jezik i sve. To je drugi potom, drugi problem. Ali postoje delovi sveta koji imaju fundamentalno drugačije pristup, da, tu da. Ma zapravo čovečanstvo, ako gledaš. Da, ali imaju drugačije sveta koji nemaju, recimo, prosto nema ih te konstrukti jezika. Da, a numeralne civilizacije, recimo, nema ni broja da uopšte. Nema ni broja da uopšte. Da. Postoje, i sad, da se mi žao, ja to mnogo se odlače. Zato ću to prosto, gledam tu i koji homo zapis i opet, neko se zapis, neko se živa srednje, gledam i sestra, kako gde bi živio, već po počinu pišu, pa Šta si joj kako? Znači, ovo je bilo, ovo ću reći zavisati. Znači, treba imati, ali u vidu sredstva, sve je bilo nešto potrebno, gdje je neki njihovo potest, je obradio, ovaj pisne predjela. Radio temu koja se odnosi na to da je Facebook počeo da bude, te je bilo zbogledu preko 50 rauta. I si bukvalno plaša pravih amandman Ustava svjetskog. Koji je okolo i što se dešava, imaju stotine zaposlenih ljudi suda po svijetu, koji vrlo brzo daje otkaz, a niko postavlja da ide okolo i da fotke, sadrže, bilo šta što je trebalo. Da gledaju. Znamo i čovjek iz Srbije koji je skoro došli iz Facebooka. Tako je tako da se pojavljaju tome da to prosto šlo. Da. Oni su sviđi. E sad, taj dokument u 50 strane, sve ne raste. I Facebook pokušava da ide pokušava tako i ovo svi ti kaže, ok, što je treba imati ovo
tipičan primjer to je, ono, tipa, da ga neko okine da vidi dorku na Facebooku ili da ga okine da vidi da, da. To se po drugu, od 2008. za sad, po drugu puta se menja, recimo sam taj, tako da, sve što malo, ono, malo ne znamo, posle, da će biti ono, D, socijalna mreža, sve se ne postup, po jednu putu, kao sveš, ono, kao sam stivno, kao, kao neko, neki car, kako to nalazi, a ono okine, ono nije okine, što je to ultimo, kako da mi je zakušenica. Ako kažemo da, da Facebook ima 3... Ne znam, da. Koliko je 1% od 3 milijarde ljudi? Ovaj, to je 300.000 ljudi, tako ili 3 milijuna. Ili... Ne, znači milijardu i po je 50%, 10 puta manje od toga je... da, 150 miliona, to je 5%. Znači 30 miliona ljudi je u stvari 1% Facebooka. Znači ako adresiramo samo 1%, korisnika Facebooka, to je 30 miliona ljudi, to je jedna ozbiljna država. Jedna Srbija. Da, da, jedna Srbija sa svim svojim, sa svim svojim republikama, sa svim svojim republikama. Idemo dalje na primjer dobrog i lošeg dizajna po meni, a vi se složite ili ne. Ja volim ovaj Apple Watch, korisnika od nekih ranih verzija i ovaj, meni je super što su uveli skoro, da kad šetam, pošto šetam baš dosta, uslovno rečeno u toku dana, da mi on kaže, e, da li si krenuo ti da ovaj, šetaš ili da trčiš ili već, već šta, pa ću ja ti beležim, pa ću kasnije ti kažem, e, juče si šetao 8 km, a danas bi mogao bar 5 ili 4, na taj način malo, malo onako suptilno gura, onako, znate kad vam neko ovaj, kaže onako na neki, onako mio način, neko, neki lep način, dovoljno dobar, ovaj, da kaže kao, e, mogu bi danas, ajde, ne moraš, ali mogu bi, ajde, ne moraš danas, možda sutra. Ovaj, meni se sviđa taj dizajn koji su uveli na novom Apple Watchu, zato sam i postavio ovaj slajd, meni se to jako dopada. Primer etičkog dizajna, odnosno nekog dizajna koji navodi čoveka da se na duže staze bolje osjeća i bolje ovaj, neki način bolje vlada. To je moj jedan od primjera. Takođe, opet u ovom Apple Watch operativnom sistemu nisam sva sreća, pa nisam uspeo da ovaj feature uradim, ali kad bi sad pao ovde, Apple Watch bi mi signalizirao kao, e, ti si pao, ovaj, ako ne uradiš nešto za 10 sekundi, pozvaću 94 broj, ili već koji je u toku, u toj državi gde smo. Ovo je dosta korisno, pošto, jeli, globalno stanovništvo stari, ovaj, u svim zemljama, ovo isključujući i Afriku, ali zapadno stanovništvo kome je namenjen ovaj proizvod stari i postavlja se pitanje, mislim, svi ti ljudi koji žele da produže život, u stvari žele da produže mladost, taj deo mladosti je ne deo starosti, ali pošto smo već, imamo neku generaciju koji su već stari, pa se sad produže ta starost na ovaj način, u smislu da se predupredi neka povreda ili neka teža situacija fičanom gde Apple Watch detektuje pad i zove tu neku dežurnu službu koja može da reaguje u slučaju nekog negativnog događaja po pitanju osobe. Isto po meni dobar primer etičkog dizajna. Meni je odličan primer etičkog dizajna, dosta se javlja u kolima, inače bezbednost u kolima prethodnih 40 godina se povećala mnogo ostruko. Ovo je najjednostavniji primer kad ne vežete pojas, mislim kad krene da vam pišti auto i ovaj, posle određenog vremena se ugasi, meni se gasi auto, posle određenog vremena. Da, ali ne radi, kod mene ne radi plastik, ne vredi. Ne, mislim, probao sam, ali ne zato što sam hteo, ne sam se da vidim da li radi. Znači i to može da se reši. I meni je ovo odličan primer etičkog dizajna gde možete da... Znači sad se idemo iz sfere digitalnih proizvoda u neku širu sferu, ali i to mi je, hteo sam baš da to navedem, zato što mi je odličan onako model koji možemo da upotrebimo kad budemo sutra dizajnirani neke naše projekte. Isto, skoro sam krenuo da naplaćuju svim marketima kese. Kod mene u marketu, pitao sam baš na prodavačicu, kese se naplaćuje 2 dinara. I 20 buntova kese svaki dan su oni, dok nisu bile
ovaj, kese naplaćivane, 20 bunta pa 100 kese, to je 2000 kese, dnevno su davali, džabe, a sad daju jedan bunt, možda ni ceo bunt, za 2 dinara. Znači, to je primer odluke gde neće oni da se obogate, neće niko ni da, ni da propada ako da 2 dinara, ali u stvari na neki suptilan način upravljate ponašanjem, možemo da kažemo korisnik, evo korisnik, ovaj, gde svi dobijaju, znači dobija i taj koji je ponovo od kuće neku vreću u kojoj će da stave da ceger, a i dobija i svi dobiju u stvari, dobija i ta transportna služba koja ne mora da možda više voća da isporučuje manje kesa, ovaj, i te tetkice koje rade za kasu, svi dobijaju. To je meni primjer odličnog dizajna. Recimo, ovo je isto proizvod četkice za zube, koja ja recimo, mislim, koristim baš ovo slučajno, pa sam zato ovaj naveo. Nikad nisam prao zube duže od minuta. A to je nedovoljno, jel? Ove četkice pište na svaki pola minuta. I onda kad se završe 2 minuta, onda se ugasi. Neke zemlje, uključujući Švajcarsku, imaju onaj mali satić, pa se to još u predškolskom obrazovanju uči da kad prođe taj satić, ovaj, da se završi pranje zuba, ali ovo je isto primjer jako dobrog proizvoda. Naravno, sa ovog, znam da sad ti razmišljaš u kontekstu Afrike, Etiopije i tih nekih zemalja koje nisu ni stigli do ovde, ali ne možemo sad da adresiramo sve te zemlje. Tako. Da, trošimo baterije. Ovaj, da se vratimo na digitalni dizajn, postoji nešto što se zove, ne znam kako se to prevodi na srpski, circadian clock, ako neko zna kako se prevodi. A to je u stvari ciklus u kome ljudi spavaju, u kome su dnevno aktivni. I pokazalo se tokom godina korišćenja ekrana, da ako gledamo ekran na kome ima dosta plave boje, to nas asocira civilizacijalno na nebo. I onda ako gledamo iPad koji u sebi ima inače u svom ekranu dosta plave boje, treba nam određeno vreme da zaspimo. I onda ne možemo da se sutra probudimo na vreme. I to su isto opet tvorci, da ne veličam sad iOS 12. Ja ovde stalno pominjam iOS zato što ne znam drugi operativni sistem, njega koristim. Tvorci iOS tek u verziji 12, znači posle 11 godina, su ustanovili i uveli su to da posle 8 uveče povećavaju nivo crvene boje u ekranu, a smanje nivo plave. I onda dokazali su studijama da naravno to oni kažu sad, da je istina, nije, ali bar neko je uspeo da pokrene pitanje toga da ljudi koji koriste ekran koji ima manje plave boje u svojim nijansama, da će brže da zaspe. Ja to koristim priliku da kažem da Kindle je to imao godinama već. Kindle ima sigurno to već, taj feature već 10 godina, a iOS je tek krenuo u prethodnih 6 meseci to da eksploatiše, ali bar im je krenuo, to mi se baš dopada. Ovo je jedan software koji sam ja koristio davno dok sam koristio Windows, ali sam htio baš ovde spomenem. To je software koji namerno prekida rad kompjutera na svaki pola sata, na minut. Gde vam prikažu samo poruku, jednostavno skloni se od ekrana, imaš minut ili 2 minuta koliko vi već podesite. Nema Ctrl Alt i Del, ne postoji OK, ne postoji ono X, cancel, ništa, samo ne možete ništa da radite, jednostavno. Sad sa ovom porukom nekad možete naljutiti nekog korisnika, a nekad možete mu kažete, daj ustani, baš malo se pokreni, meni se ovaj software pokazao dobro da, iako 6 sati dnevno provodim ispred kompjutera, nisam uspeo još da krenem da nosim naočare. Možda je taj software tako, ne znam, a iako svi moji u familiji imaju naočare, verovatno mi on pomogu, zato što je poznato da su oči mišići, kao i svi mišići, ali moraju da se treniraju. To sam hteo da napomenem, ko koristi Windows, dobro je da ima ovaj software. Meni meetup.com, baš primer proizvoda, ne samo sajt, nego uopšte generalno ideja meetup.com-a i malo odaljavanje od ekrana i
ovaj, proizvod kao sam proizvod, da, ideja da se ljudi okupljaju, da se da dele svoje razmišljanja, ovaj, da se odaljuju od ekrana, ovaj, onako baš dobar primer etičkog dizajna po pitanju ovaj, svih ljudskih kvaliteta. Ne znam da se vi slažete, ali meni je on baš on, broj jedan sajt koji proizvod uopšte generalno koji pokazuje kako treba da se dizajnira neki proizvod od početka do kraja. I biznis model i ovaj, doprinos socijalni i bilo kakav. Postoje i neki servisi koji nisu popularni toliko kod nas koliko u Americi, gde možete da dobijete besplatnu podršku i besplatni dobrovoljni servis u sferi koje vam treba, ako vam treba neki majstor ili neko, čuvanje deteta ili bilo šta. Ovaj, ti su servisi još uvijek u začetku. Kod nas u Americi su jako popularni, JustServe je jedan od tih sajtova, možda i najveći na svijetu koji to nudi. I nudi neke proverene ljude gde sa više strana imate komentare i u stvari ljude, neke ljude za koje drugi ljudi garantuju da mogu da završe posao koji im treba. Zaključak sve ove neke diskusije u stvari je li dobar dizajn je nije lak. Nije ovaj nije ga lako napraviti. Ovaj i postoje brojni primjeri i aktivizma za dobar dizajn, za etički dizajn. Jedan od glavnih je Centar za humanu tehnologiju i njegov osnivač je Tristan Harris. Ljudi ga ovdje znaju. On je radio dosta vremena u Google kao dizajn etičar, pa onda shvatio šta Google radi. Malo više eksploatiše ljude nego što bi on hteo, pa je onda on izašao iz Google pa je napravio Centar za humanu tehnologiju gde navodi principu ovaj, resurse i teme koje bi trebalo obraditi kada se dizajnira neki proizvod na neki način koji bi trebalo bude univerzalan, univerzalno etički za sve, za sve ljude. Kada su pitanje ti ljudski univerzali, postoji oko 300 ili 310 ljudskih univerzalnih kategorija koje je zajedničko nezavisno od kulture. Postoji knjiga koja je isto napisana o tome, zove se baš tako Human Universals, preporučeno da pročitate koga zanima tema. I on baš je obradio na ovom sajtu većinu tih ljudskih univerzalnih vrednosti i nezavisno od jezika, od kulture, od civilizacije, jednostavno zajedničko je za sve ljude, na primjer, da ogovaraju, jeli, da se plaše mraka u nekoj ranoj fazi života, da se plaše divljih životinja. Ima 300 tih nekih. Ako hoćete uraditi digitalni, neki proizvod, bilo da je digitalni, bilo koji, dovoljno je da je jedan adresirate, da ga dobro adresirate kako treba i, ovaj, i uspeh vam je za garantom. On ovde dosta dobro obrađuje to, naslednje su stvari na knjigu Hook, ali i sa one druge strane, sa neke etičke strane. I da navedem autore koji su baš rečiti po pitanju ove teme, ovaj, Tristan Harris na prvom mestu, Mike Monterio, koji je napisao Design is a Job knjigu i ovaj, koji kaže da su dizajneri, ovaj, u stvari, kaže designers are gatekeepers. Dizajneri su u stvari ljudi koji čuvari su od nekog zla, jer dizajner u stvari stoji na tom nekom, na nekoj kapi između ovaj, korisnika i nekog proizvođača, nekog softvera i on kaže nemoj ovako, ide ovako, ide na neku drugu stranu. Alan Cooper, možda ne znam ko je ovaj, upoznao sa njegovim radom, Alan Cooper je inače napravio neke fundamente UI dizajna i napisao je odličnu knjigu About Face koja je baš opisao odlično kako se sam UI dizajnira. I Golden Krishna, on je napisao knjigu Best Interface is No Interface. Sa tom paradigmom se baš dosta slažem. Ovaj, najbolji interfejs je onaj koji ga nema, u stvari. Problem interfejsa je opšte interfejs, zato što postoji između korisnika i nekog proizvoda. To su neki resursi koje ću naknadno postaviti ovaj, u komentare ove meetup grupe. Postoji knjiga, mala knjiga ovaj, o dizajn,
o istraživanju u etici u dizajnu. Ova druga knjiga je Best Interfaces, No Interface, najbolji interfejs je onaj kada ga nema. Par nekih medium članaka i naravno jedno opsežno predavanje baš Alan Cooper o tome, o temi. Godin Krišna, baš malo pre pomenuti, je rekao u stvari što je velika tuga da UX je prestao da bude tema za koja obrađuje ljude i ljudske potrebe, već je počeo da bude tema koja obrađuje pravougornike i paralaks animacije i da li smo nešto lepo nacrtali ili nismo. To je svaki dan to vidimo na driblu. I jedan autor koga ja dosta poštujem, nisam ga ovde nadal namrno, jer priliču je njegova dizajn filozofija utkana u sve ove druge autore. Dobar dizajn je dugotrajan, dobar dizajn je dobar za kompletnu okolinu, a ne samo za ciljenu grupu. Doug Engelbart, još stariji od Dieter Ramsa, je u stvari zasnovao etičke principe dizajna, gde je rekao u stvari jednu vrlo jasnu rečenicu. Kompjuteri bi trebali da budu namenjeni time da nas poboljšaju kao intelektualna bića. I ako to radimo svakodnevno našim proizvodima, onda smo uspeli u toj nekom misiji. I u principu, to je ono što sam danas želeo da kažem, još jednu samo stvar imam da kažem. Sećate se prvog slajda, inače su napravljene umeđu vremena violine koje su lake za sviranje, ovo su neke od tih oblika i više informacije možete saznati na našem sajtu i na našoj Meetup grupi. Sad prepuštam Bojanu da kasnije moderacije ako ima nekih pitanja. Hvala vam na slušanju. Ovo sam bi etički dizajn što sam radio. Razumete što sam radio. Da, malo si nabavno... Ja imam problem, jako si ti... Ti si 10%. A drugi 90% da vidimo. Da. Dobro, ima neko gori više nekako. Ima neko gori, evo. Ne, dobro. Ja govorim celo. Da, dađe. Evo, nešto što mene okupira dosta u posljednjem pitanju, dilema zapravo. Sa jedne strane, i ti znaš priču s tom dosta, cijela ova ekipa ljudi, Jason Creed pogotovo sa tom njegovom Jomo, da. Ne znam da ste čuli za to ime. Foma, to je firma, mislim, ono da zapravo ima Jomo. To je čovjek, mislim, on uživa da propusti stvari. Da. Zato što mu to pomaže da sačuva neki svoj mir i... Integrite, da. ...tatu svoje. Sad, to je vrlo primamljivo. Vrlo primamljivo je sačuvati status quo i ostati u trenutku gde misliš da si savršen. I sad, zašto igrice, zašto Facebook, zašto kad mi je bilo lepo s ovacom, zato što svi smo bili zdravi, na pašnjacima, udisali se, žalazbog i tako dalje. Meni je to vrlo primamljivo. S druge strane, nešto mi kopka, onako u glavi, i pitam se, čekaj, da li se nam ostavi samo još jedan beli miš u eksperimentu koji sprovodi priroda, i zašto je moj život baš bitan, i život nas 100.000, milijon, milijarda, tako dalje. Zašto mi treba da sačuvamo svoj način života, razumeš, i da osporimo da priroda kroz nas evoluira dalje, ako me shvataš, ako ću skratiti. Možda to što mi sad pinjemo svi plave ekrane će da evoluira oko, razumeš. To je moja dilema, šta bi mislila na dilema? Mi smo za prirodu isto što je igrak djelu za nas. Malo ga i pomožemo da... Ostanem čušće. I priroda to za nas? Ja mislim da nema tu dilema. Mislim da će priroda na kraju da istera svoje. Ne,
To je malo više. Nema tu borbe protiv prirode. Da, tako je, tako je. Mislim da nema tu dileme. To je moj više. Da, da, da li ćeš ti biti protiv prirode ili ne, nema šanse da budeš protiv prirode. Znači da čovjek sam čovjek nije pravo. Da. Da, da, da. Ne odbacujemo, ne, ne. Da. Znači, hvala teži za ovo to reći, međutim. Vraćamo se, znači, za to uživu. Vraćamo se ovo što nisam bitao ovdje. Pitanje. Ne pitanje, nego ovoj... Da li ima otkrite? A to je ovo priču sa Mikom, ne bih bota, prošlo to, kak bih bišao na tvrde, ne bih bota ne bih bota. Znači, ako da znam se ovo nije simulacija, i pre je crvića, ono što, sada od koji znam je, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, da što, sad, to sad, sad, ko mi znači ovo, ne znam, a neko je ovaj, pojmo to kod tijetu vremena koje dođeš u cijelu. A ne, kako će onda sa svojom generacijama uzrokuje. I meni je onako posjećao mi to na kraju, kada se već pitao o čemu to pitanje, nije mi rešim prava posjećao, vraćaju sad u 90 godina da vidimo ove spise, tada imamo jedan lik ono pušao s tim kričima, nekako da su na kraju došli do toga da imamo puno primjera u evoluciji, čak sam imamo nešto osjećaj da zapiše, da evolucija radi potpuno bizarne grupe stvari, da muškarci pokušavaju da se svide žena i da je to jedini razlog zašto neki fičeri se Na piču moraš da istekneš nešto što je tebi važno i da gamifikuješ nekog ko će ti da lovu. Tako. I to u stvari dizajn. To ste te htjeli da kažete, jel? Pošto na bilo kom poslovnom sastanku ja da. Ne bi izdržao da te slušam. Da, ne možeš da ovaj, ne, fora u tome što je, nije bilo poanta, izvinjam se. Poanta je bila da ovaj, da ti fičeri koje je evolucija, na kojima si ovaj, pomenuo, ti fičeri na kraju odu u kanal, znači to je dead end. Znači ti fičeri koje si naveo. Znači, evolucija radi random stvari. I neki prođu, neki ne prođu. Kao i to, ovo što je Đuro pomenuo, plavi ekran ili nije plavi ekran, na kraju će priroda dođe po svoje i gotovo. Ne vredi, mi možda se borimo da se tržemo. Pitanje je sad da li smo mi u stvari ono bootloader za veštačku inteligenciju, to je isto pitanje. Ne. Da. Znači, to je... Ne. No, to ne znam. Možemo samo da se trudimo da odu u nešto pozitivno. A to na kraju, neko će da sazna. Ne verujem da je Mark Zuckerberg na početku kad je na Harvardu napravio Facebook da će znao da će doći do ovog trenutka. Predikcija budućnosti je mnogo, mnogo nezahvalna i skoro niko nije uspio da to uradi. Izvolite, je li to Jovana? Da, pa pitanje da jeste. Neka više konstatacija da, eto, nameće se pitanje zašto uopšte da govorimo o etici, a nekako imam utisak da dok god nije bilo potrebe,
da se o tome govori, dok je to bila neka vrsta stožera onako u nekom razmišljenju i od neke kične ponašanja, da je nekako prosto, ne znam, postojala neka ranija, čini mi se, mislim, desilo se tada da možda ne lociramo problem, nije problem da li mi lično na individualnom planu pravimo neki izbor etika, ne etika, već da se desilo to izvlačenje etike kao suvišne na račun toga, te mase svega što se nudi, da je neko to prosto morao da kako bih rekao, stavi ad acta, da bi moglo prosto da se prode, da bi mogao taj neki sistem da se održava u mnoštvu različitih faktora. Jeste, ali na kraju su došle konsekvence ovih negativnih primjera koje smo rekli i neko je došao i rekao, mislim čovečanstvo na kraju daš, ili priroda možemo kažem, došao i rekao čekaj, stani polako, ovo nije povoljno. Da, i sad ćemo da uvrstimo etiku, ako izašli iz fundamenta, vratit ćemo fundamenta. To je u stvari bila poenta celog ovog događaja, da neko od vas krene da razmišlja na taj način. Da, znači neka uloga onda etike sad u dizajnu je u stvari u tim nekim linijama odbrane, jel, kao nekim sitnim nametanjima, rušenjima tog nekog uvraženog sistema, odnosno odsustva etičkog sistema. Ne mislim tako. Ja mislim da u stvari to treba bude osnova, a ne izuzetak od pravila. Da. Treba bude pravilo, a ne izuzetak od pravila. To je moj mišljenje. Znači, imate, ti slučajem okolnosti, svi sam okolnosti znam arhitekta. Imate brutalizam u arhitekturi. Koja je funkcija brutalizma? Zašto je brutalizam nastao? Kao provokacija samo, ali tako? To je dead end, zar ne? Ali navodi se ipak u udžbenicama, ostave neki trag. Da li to treba tako da se radi ili ne? Znači, brutalizam nije funkcionalno, mislim, koliko ja znam, koliko. Pa, mislim, prenosi poruku. Da, prenosi poruku, to je statement samo. Ima još neko pitanje? Zvolite. Zvolite. Ako nema, hvala vam svima.